Dobrodošli, poštovani gledalci. Večera smo u krugu porodice. Vaše, naše i porodice naših gostiju, čije biografije su takve da ih većina poznaje, a život inspirativan makar onoliko koliko je i netipičan. Dakle, mnogo. Večera sa nama u krugu porodice bračni par Irina Dečermić i Goran Šušljik. Dobrodošli. Dobrodošli. Hvala. Ona je pijanistkinja svetske karijere i žena koja je gde god da se pojavila bila sinonim za stil i eleganciju. Diplomirala je u Londonu, nastupala u vodećim koncertnim salama širom planete, učestvovala na brojnim svetskim festivalima, snimala albume sa muzikom Mozarta, Šostakovića, Baha i Šumana za BBC i Radio France. Komponovanje za film i muziku počela je u Parizu, a zatim sav talenat donela kući, vrativši se u Srbiju. Iza sebe je ostavila brak sa glumcem Jean-Marc Barrom, a ljubav ponovo pronašla sa Goranom Šušljikom. Goran je posle više od 30 godina karijere jedan od najprisutnijih domaćih pozorišnih filmskih i televizijskih glumaca. Nagrađivan najznačajnijim glumačkim nagradama, on je i reditelj i producent značajnih ostvarenja, od kojih najveću pažnju javnosti privlače ona zasnovana na delima Dragoslava Mihajlovića i Dobrice Ćosića. Oni su sve to i roditelji Đorđe i Dušana i ljudi koji su spremni da sa nama podele svoja i dobra i loša iskustva. Hvala vam na tome. Kad govorimo o vama, svakako da je pojam koji nekako vas objedinjuje umetnost. Naravno, pitaćemo vas i šta je umetnost, ali kako vi ostvarujete vašu ličnu umetnost života? Šta je za vas to? Postoji neka, čini mi se, u svakom čoveku ta neka linija koju bi trebao da pokuša da sledi, da uhvati, da u stvari shvati šta to hvata, koja je to linija. Mislim da ne postoje ti odgovori tako jasno u nama, a da mi pokušavamo standardno nekako i rečima ih formulišemo. I to naravno često nakon onoga što nam se desi ili do čega dođe. Irina, ti inspirisa. Molim. Šta si rekao? Ajde da čujemo jednostavniju verziju. Pa, umešno, ja se uvek budim sa željom i idejom da nešto podelim tog dana sa, da li je u pitanju poslovna transakcija ili privatna ili sa decom. Znači, to je moja uvek ideja da uvek nađem nešto lepo da podelim sa svojim bližnjima. To je nekako uvek moj cilj tog dana, šta god to bilo, i da se potrudim da ipak druge stvari me previše ne ometu u tome, ali eto, to je nekako za mene najlepši deo života, deliti, biti tu za drugoga, podeliti i uvek pružiti, naravno, najbolji deo sebe. Najbolji deo sebe pružate i u vašim karijerama i oboje ste fantastični u tome što radite, ali veliki deo sebe pružate svojoj porodici i fantastičnim dečacima. Da ja ne bih pričala priču, ja vas molim da vi ispričate priču kako ste došli do vaših sinova koji su zaista vaši jer toliko fizički liče na vas, a neobično je da deca fizički liče na roditelje koji su ih usvojili. Kako ste se odlučili da tu vašu ogromnu ljubav podelite sa tim sjajnim dečacima? Irina, ovo je bolje priča tu priču. Ajde, Irina, da čujemo priču. Pa, mislim da nismo nešto, mislim da čak nismo ni razgovarali o tom. Ti i ja, da, nismo stigli. Da, uopšte, ja ni ne, mi nešto, uopšte se nismo nešto, samo smo, ne znam, jednog dana uradit ćemo to, ali verujte, uopšte nismo imali bilo kakvu opširnu konverzaciju na tu temu. Samo je pala odluka i onda sam ja odmah okrenula telefon, pošto je moja mama bila profesor na političkim naukama i čak i predavala socijalni rad i socijalnu politiku. I naš prvi kontakt je u stvari bila njena studentkinja moje mame. Meni je to opet... Sticajem okolnosti. Sticajem okolnosti. Prvi kontakt koji smo imali sa tom divnom gospođim, prvi razgovor je u stvari ona je bila student moje mame i onda ona meni na tom prvom razgovoru pričala o moje mami. I ja sam odmah shvatila da će sve biti u redu. Da je to dobar znak. Da, ali zaista nismo, niti smo nešto previše
kako bih rekla, analizirali, da li ćemo, nećemo... A nakon toga je u stvari sve bilo, bez obzira što postoje procedure, unutar nas je ta volja ili želja za tim bila dovoljno snažna, tako da je sve u suštini išlo mnogo jednostavnije nego što bi ljudi pomislili. Evo sad, ovo je možda prilika da ohrabrimo sve one koji možda razmišljaju o tome. I čini mi se da to nije sad pitanje nekih plemenitih ciljeva, nego prosto jedna normalna ljudska potreba da svoj život deliš sa nekim. I da bilo kakva predrasuda treba da se skloni i da je to, bez obzira koliko deluje komplikovano, jako važno. Ako neko već ima dilemu, eto, ohrabrujemo. Nije ništa strašno, divno je, neobično kao što je inače život. Mislim i sa biološkom decom i komplikovan, i živ, i pun, i lep, i tako dalje, i traje. A inače, oni su, ajde da kažemo, nekako bili određeni nama i po nekim silnim znakovima, ili smo ih mi tako čitali, su to baš ta dva dečaka koji su... Jel da? Pa vi ste nam otkrili koji su to znakovi? Ili su pa eto, evo, ja mogu da ispričam. Dakle, što se tiče Đorđa, on je bio u jednoj hraniteljskoj porodici. Mi smo došli prvi put da ga vidimo. Sećaš se kad smo parkirali kola nedaleko od te kuće. Vidjeli smo jednu ženu, hraniteljku, i njega koji je tako nekako odjednom iz tog naručija, je mali, mislim, godinu dana, odjednom se ispravio, otvorio te svoje velike, lepe oči na nekih stotinak metara od nas i izgledalo je kao da nas čeka. Mislim, on nije naravno mogao ništa od toga da čuje niti da razume, ali eto, to osjećanje da je on već spreman za nas je možda naše učitavanje, ali prosto je to naša priča. U isto vreme veliko uzbuđenje i strašno tremer, vi idete da upoznate svoje dete, pošto ipak ste odlučili nekako srcem, iako niste videli, kao i kad se dešava prirodnim putem, ali je to bila neviđeno uzbuđenje i strašna trema. I sećam se da ta mlada socijalna radnica toliko je pričala, ja sam sedela pozadi i tako mi je srce lupalo. Mislim, tih 20 kilometara ili 20 minuta, sad se više ne sećam, znam da je bio broj 20, su najuzbudljiviji trenuci, da kažem, mog života. Desilo se i to da su oni zapravo rođena braća i onda je došao... Da, ali to je već bilo lakše na neki način, pošto tu je sad došao, 3 godine kasnije se rodi Dušan. I onda kad smo išli da vidimo Dušana, mi smo već bili onako... Utrenirani. Da, znali smo da je to to. Da, da. A hoću da, evo, još jedan mali, i to ne govorim sad nešto zbog nas, nego upravo za ljude koji se eventualno misle ili pokušavaju odlučiti za to. Pitanje tog, kažem, biološkog ili instinkta roditeljskog, on je duboko u svakom od nas i on je nevezan samo za biološku decu. Ja se sećam, dakle, sa Đorđem smo bili na moru, to prvo leto. On je imao sad već godinu i nešto, bio je strašno nemiran kao što je i sada sa 15 godina. Sedjeli smo na nekoj terasi večer, ali znam da sam bio okrenut ka Irini i video sam samo u jednom trenutku da on pada naglo sa te stolice. I eto, to je taj instinkt. Ja sam uspeo da svoju šaku pružim i da njegova glavica ne udari o to. I hoću da kažem, tu sam se osetio siguran da sam otac. Prosto ta brzina, taj instinkt i ta potreba da uradiš to, da bi sačuvao nešto tvoje, je duboko u nama već bila i pre nego što smo se susreli sa našim decom. Evo, kao jedna kratka ilustracija, božanstveno je to izrekao Vlade Divac. Dakle, i oni imaju jedno usvojeno dete i kaže, Bože, kakva je predrasuda da ne možeš voliti nešto što nije tvoja krv. Da, pa da. Apsolutno neka... Da, ja nemam taj osjećaj da to nisu zaista i moja krv, zato što je
to je nešto apstraktno, ta vrsta ljubavi i osjećanja. Uopšte ne mora da bude toliko opipljivo i zvanično. Tako je. Ono što je meni takođe zanimljivo, jednu crticu sa jednog vašeg letovanja čula sam od svojih poznanika da nikada u životu nije video požrtovaniju mamu od Irine i da je, ja ne znam da li je Đorđe ili Dušan bio u pitanju, recimo 100 puta u minuti izgovarao reč mama, mama, mama i tražio nešto, a žena negde u Grčkoj za svaki zahtev svoga sina odreagovala. To je znači Duša. To je Duša. To je Duša. A onda je Duša. Da. Pa on to i sad radi. On to i sad radi. Ali on je toliko meni sladak i šabran. I drugo, potrebno mu je. I onda vi onda reagujete na nešto što vidite da je detetu potrebno. Da nije hird, da nije, nego osjećate da je to njegova potreba. I onda prosto morate da imate snage i strpljenja za nečiju potrebu. I tako te Dušan od tog malog dečačića od godinu dana izrastao jednog ozbiljnog momka i kada je Goran bio na premijeri Titan Dronika. A ovo je Đorđe. To je Đorđe, da. Ovo je mama, mama, mama je mlađi. A mlađi mama, mama. Mada obojice su, mislim. Ali ogroman mladić je u pitanju sada, koji je zagrlio snažno svoga oca. Jeste. Pa dobro, to je jedan od baš divnih trenutaka za mene. Mislim, sa nekom tremom sam u stvari njega pozvao, jer za mene premijera više nije onoliko, kako kažem, nemam tu vrstu uzbuđenja, jer mnogo godina se bavim tim. Naravno da trema i uzbuđenje postoji, ali ne na taj način. Najveće uzbuđenje mi je bilo i trema, zato što me po prvi put gledao u pozorištu Đorđe. I stvarno mi je značilo da mi kažu, da, sviđa mi se. Da, tako veliki. Da, dirljivo je to. Dirljivo je, lepo je, stvarno je lepo. Sad bi jednako uzbuđeni, uprostite, Irina. Ništa. Zato što taj veliki mladić treba da postane srednjoškolac. Ima li tu sada stres? Pa i... Da, ali dajde da ne otkrivamo sve. Nećemo otkrivati. Ne, ja sam htjela da... Ovo je počeo kad su bili mali slatki nego sada. Da, htjela sam da kažem da je Đorđe čak bio, da izvineš sa mnom na turneji, kad je bio manji. Tako da je on gledao mene na sceni pre svog oca, ali je bilo baš naporno pošto smo išli po Francuskoj i onda je on, koliko je imao, nekih 10 godina i to nije bila dobra ideja zato što je nije bio dovoljno odrastao da može da uživa uopšte što je tu sa nama. Pa za njega je bilo odlično, mislim. Dobro, on se zabavljao, ali je to shvatao kao zabavu. Nije shvatio kao ipak kao posao. I tu onda kad je išao prvi put im TGV vozom, košta samo 260 km. Ono sad on je očekivao da leti. I nije nešto bio baš preterano odušen i tako da o tome malo recimo, jer smo mu kao, eto, sad ćeš da ideš sa tim brzim vozom, onda smo tako išli po raznim pozorištima. I bilo mu je zanimljivo, ali ne onoliko koliko sam ja, da kažem, očekivala da će da mu bude nekako... Fascinantno. Da, nego eto, dobro, još je bio verovatno mali, a i bilo mu je naravno dosadno, pošto je sve bilo na francuskom. I onda je sedeo u kabini kod Tonca i Svetlomajstora i malo je čak i hteo da se poigrava sa Svetlom. Tako da si ti ima mnogo lepši taj trenutak od mene. Pošto su okruženi umetnosti svakog dana, pokazuju li neke znake interesovanja da možda idu u tom pravcu? Bićete iznenađeni, ja ću da kažem ne. Ne preveliku ili... Da, evo, ja sam za to prvi rekao. Ne, Dušan ima jednu veoma specifičnu... On ima oštećen sluh i nosi aparate, ali recimo muzika mu baš mnogo znači i ume da proceni dobru muziku i voli da podeli sa nama koliko sinoć nas je. I on baš čak ima afinitet prema muzici, ima afinitet prema vizualnom, znaš da pravi te svoje instalacije, ali zaista pravi. Tako da Dušan čak mislim da ima, osjeća neku bliskost
za Đorđa... Mislim da on krije za sad šta su njegove. Da, da. On je bio veliki sportista do pre par meseci. To mu je bila karijera buduća. Pa dobro. Pa lomi se sad, da. Pa sad je odustao je od te ideje, hvala Bogu. Mislim, ne mislim, nego zato što sportski život je zaista strašno težak i zahtevan. Baš surov, naporan. Tako da... Imamo insajderske informacije, pošto smo bili u Subotici i saznali da Goran je igrao košarku kao mladić i da su ga posmatrali na terenima košarkaškim. Je li to bio izbor i sina? Pa nije, on je trenirao prvo tenis nešto malo, nekoliko godina, onda fudbal strasno dosta dugo godina i evo sad je prešao na košarku. Sam rekao, sine, lepo sam ti rekao. Kaže, da, da, rekao, sine, trebao sam odmah. U svakom slučaju, sada je na košarci, ali je svež u njoj, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ja, naravno, nisam niti mogao, niti želeo da utičem na izbor sporta. To je niti potrebno, niti moguće. Ne možemo da utičemo na brojne stvari koje nas okružuju, nažalost. I ono što... se takođe desilo se u školi koju pohađaju vaši sinovi. Reč je o školi Vladislava Ribnikar. Oni su tada bili na časovima kada se dogodila pucnjava. Pa dobro, mi smo preživjeli naravno i mislim da postoji naravno još veća tragedija. To su ti izgubljeni životi, uopšte pokušaj tih roditelja da nastave život kako je moguće. Dakle, naši dečaci jesu bili tamo i naravno sreće da se njima ništa nije dogodilo, ali sve u svemu je... Mislim, ne bih voleo sad, toliko je toga ispričano, u stvari i neispričano o svemu tome, ali mislim da, kao i svi, osjećamo da je, sem te tragedije, ona otvorila jednu prostor, prosto jedan veliki prostor, upitanost, straha i nade da možda se više to neće desiti. I bila bi ogromna tragedija da iz ovoga svi mi, ali ne samo formalno, nego zaista suštinski ne povučemo one prave suštinske stvari napolje iz sebe i da pokušamo da organizujemo naše živote drugačije. Ili da se barem borimo za to da oni budu drugačiji, naročito zbog naše dece. Jer ovaj svet, ovo okruženje u kome živimo, i ne mislim samo da je on naravno uzrokovao svu tu tragediju, ali da je jedan veliki element ugrađen u sve to strašno što se desilo. Evo, ovom prilikom samo da izrazim veliku žalost i saučešće i porodicama, a ujedno i našem društvu. Apsolutno, apsolutno se slažemo i bolje da pređemo na neke druge teme. Svakako da je umetnost nešto što nama svakoga dana čini život lepšim. I ne samo to, nego kao da umetnost stvara neke potpuno nove svetove, nove realnosti. Pa Irina, eto ti si od malena jednostavno bila uronjena u svet muzike najpre i tu se rano prepoznao tvoj talenat. Pa nam kaži kako je izgledalo to sve? Moj deka po ocu, znači Borislav Dečermić je bio operski pevač, potom, pošto je izgubio rano glas, ima zdravstvenih problema, postao je pozorišni reditelj i upravnik pozorišta, tako da sam ja, da kažem, treća generacija, ali sam preko njega otkrila čari muzike, jer on je stalno puštao opere i prepričavao šta se dešava u kojoj operi, prevodio se italijanskog i tako te neke lepote u frazama, melodijama mi je nekako i stručno uspeo da dočara, tako da sam ja pored njega zaista relativno rano otkrila magiju muzike. I opredelila sam se za klavir zato što sam slušala neke klavirske koncerte. Recimo, glas me nije privlačio, verovatno zato što sam već osjećala da nemam neki
zanimljiv glas, ali klavir je nekako bio uvek moj izbor. I eto, tako je to krenulo. E, pa sad kad se dotakla te priče, ja kad sam se pripremao za razgovor, stvarno nisam mogao da se načudim koliko ima neverovatnih anegdota iz tvog, da kažemo, porodičnog stabla. Pa eto, da ispričamo priču kako je to izgledalo kada jedna lepa protivna kći se jednog leta zaljubila. Da, da. I posle par meseci odjurila za Borislavom u Rim, je li tako jeste, tamo? Jeste, tako, da, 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 jeste, da. Vratila se sa sinom? Ne, nije se vratila, ona je samo njega pronašla. Oni su imali tu ljubavnu avanturu letnju, pošto je li student pevanja, s kim će da uđe u avanturu nego sa najlepšom učiteljicom. A i ona takođe sa jednim atraktivnim studentom pevanja iz Rima. To je onako stvarno bilo neodoljivo. To znači ovako ekstravagantno, mada je jako zanimljiva i njegova sudbina, je li tako? On je imao jednu mecenu. Jeste, tako je. Moj dad je inače siroče, da kaže, mi ne znamo Dečermiće dalje od dede. Njega je njegov deda odgajao. Vratit ćemo se na tu fantastičnu biografsku priču koja zaslužuje jedan ozbiljan roman. I sa jedne i sa druge strane, ali moramo i Gorana da podsjetimo kako je izgledalo njegovo detinjstvo. Od tog dečačića koji igra košarku, postao je đak gimnazije u Sremskim Karlovcima. Saznali smo da je sestra jako uspešan neuropsihijatar u Subotici i dalje. Kako ste se razdvojili vi i sestra? Je li razlika u godinama? Kako je ona tamo, vi ovdje? I kad se rodila ta ljubav prema glumi? Pa, sticam okolnosti. Moj otac je vojno lice, bio je oficir. Na prvoj službi je bio na granici Slovenije i Italije. Tu je upoznao majku koja je iz jednog malog sela u Sloveniji. Tu se rodila ljubav. Slično se desilo, majka je zatrudnela, onda su se venčali i po službi smo, to je moja sestra koja se ranije rodila, to je bilo to prvo dete, došli smo u Suboticu. Tu sam se ja rodio, rastao. Ja ne mogu tačno, nije bilo nikakvih spektakularnih uticaja na mene da bih ja mogao da osvestim zašto sam ja sada ovo što jesam. U školi se desio neki trenutak, neke male jednočinke koje su trebale da se izvedu na nekoj priredbi. U razredu sam ja imao dosta uspešan prvi nastup sa replikom Jao, jao, mama. Valjda sam već imao nekog impostiran glas i nekog malog umeća koje do tada nisam bio svestan. I tako je krenulo. Dramske sekcije, paralelno i sport. Onda smo se opet preselili u Novi Sad, Karlovci. Mislim, to je postojalo stalno u meni. U Novom Sadu, gde sam živeo, a išao sam jednu godinu i u Zmaj Jovinu gimnaziju u Novom Sadu, je postojao jedan divan čovjek, Dimitrije Zekavica. I on je držao jedan ustavnočeno studiju, dramski studiju, u stvari dramsku sekciju, to je tada bila sekcija. U stvari, on je na neki način formirao i što se tiče literature i uopšte ukusa i uopšte pojma šta je to gluma, šta je to pozorište, to sve što se vrlo uskoro i ostvarilo meni, je to da upišem akademiju. Dakle, Dimitrije Zekavica je na neki način utro put i nisam ja jedini, on je mnogi generacije srednjoškolaca i pripremao i upoznavao sa tim šta je pozorište, šta je literatura, jer je inače bio profesor književnosti. I onda je tako nekako trnovito i došlo do toga da upišem akademiju, jer nisam im upisao odmah. Pokušavao sam i u Novom Sadu i u Zagrebu tada. Tako da iz četvrtog puta sam stigao i do Beograda. Zar nije treći? Ne, ne, iz četvrtog. I ovo je bitno, zato što vrlo je bitno biti uporan. Dakle, da, bio sam uporan, ne znam šta, očigledno me nešto gonilo. Niko mi nije rekao, sine, to je bila sreća. Moji roditelji nisu imali ništa protiv, ali nisu ni znali kako da mi pomognu, sem što mi nisu odmogli, što je, mislim, veoma važna pouka i za nas. I dođe smo do dve sterine.
Da, pa dobro, to je bilo posle. Cara Konstantina, pa posle. Posle se sve desilo, ali ta neka upornost, u stvari, nije to da nešto te vuče, stvarno te vuče i ne znači da će svi od toga što osjećaju stvarno uspeti, ali eto, nekima se desi. Da ne odustanu. Irina, pa ti si takođe imala fantastične ponude da budeš i glumica. Ne znam, odbila si da glumiš u filmu Nepodnošljiva lakoća življenja, koji je... Ne bi o toj temi, prosto... Pa dobro, eto, u jednom trenutku nisam ni osjećala da treba da budem na tom mestu. Ali evo ja, ako mogu, kao sa strane, Irina zaista ima taj dar. On je prirodan dar, iako se ona naravno ne bavi tim i to nije njena orijentacija, ali i naravno i radili smo projekte i ona je radila projekte u kojima i glumi. I to zaista ima smisla, to nije nikakav hir. Ona ima jedan prirodan dar, ima gotovo urođenu fantastičnu dikciju i razumevanje. Prosto je ona veliki poznavalac i teatra i filma. Nešto postoji u tebi što ti daje tu mogućnost i s druge strane ne čudi da su ti ljudi želili da Irina igra. Jer eto ovo čemu ja govorim, a i izgledom, tom harizmom, verovatno privukla producente i aktere, ali oni nisu prošli kod nje. To je bukvalno tako bilo. Oni su želeli, ali ona nije želela njih. Na kraju, vidiš da smo, kad smo gledali dokumentarac o Milošu Formanu, i onda sam tu se podsjetila... Nedavno smo pričali baš o tome. Da, čuveni producent Sao Zenc je bio na tim, da kažem, sastancima, pa na castingu, pa na probnom snimanju. I on je u stvari bio Miloš Formanov producent. Ja sam se posle naknadno čudila zašto Miloš Forman nije režirao film, a ne Phil Kaufman, koji zaista... Nije napravio dobar film. Film je bio neuspešan na kraju krajeva. I onda smo, Goran i ja, došli do zaključka da je to u stvari zato što Miloš Forman je vjerojatno odbio da snimi film, zato što je Kundera bio protiv. On je čak i... Pa ne, Kundera je dao prava, ali nije imao utice na razvoj scenarija dovoljno tada i prosto scenarij je otišao u nekom drugom smeru i dakle niko nije bio zadovoljan, verovatno ni sami autori. U svakom slučaju Irina se izvukla iz tog kraha. Ali nije zaista, prvo, nije mi to bio jedini put, tu je bilo još nekih, da kažemo, prilika. Pa dobro, to... I to je drugarski neki divan odnos. Da, ali ja zaista sebe nikad nisam videla kao ni dan danas. Ja sam glumica samo u projektima gde ja na neki način mogu da odlučim šta igram. Ja se divim glumicama jer ja to zaista mislim da ne bi mogla da imam karijeru, glumačku karijeru, da sad moram da igram razne uloge sa raznim partnerima, partnerka, ali meni je to reditelji. I moj otac je stalno meni govorio, kad sam odrastala u, ajde da kažemo, jednu atraktivnu mladu osobu, kao samo nemoj da budeš glumica. I kad je čuo da su u Londonu, gde sam živjela, su se dešavale te situacije, i tako me molio, samo nemoj da budeš glumica iz ljubavi prema glumicama i znajući koliko je to jedan težak poziv za ženu naročito, tako da, eto, ja uživam u tim projektima gde sam ja, ajde da kažemo, glumica u tom trenutku, ali kao karijeru, ja zaista verujem da to prosto nije za mene. Stojan Dečermić, moramo da ga pomenemo, jedna ulica nosi njegovo ime, a čuveni Laurence Olivier je bio oduševljen njegovom glumom kada je bio u Beogradu. Da, pa... Cole ima ta mala anegdotica da se on nada da će to biti Vivian Lee koja će mu se oduševi, a u stvari se više oduševio Laurence Olivier, a navodno Vivian Lee je bacila bilo oko na nekog tadašnjeg futbalera. Da, eto.
Tako da gluma je prožeta kroz vaše živote i jako je bitna, voleli vi to ili ne. Ne, ja obožavam pozorište. I tada kada sam igrala, to što sam igrala zaista mi je značilo i uživala sam. Ali to ne može da se nazove karijerom. To je, sad vi zaberete jednu ulogu 5 godina i sad to je to. I to je za mene bilo veliko uživanje. Ali mi ovdje imamo veliku karijeru. Pa imamo značajnog čoveka koji ekranizuje najznačajnije knjige. Igrali ste u Čizmašima, a ekranizujete Dobricu Ćosića. Je li teško? Na čemu se trenutno radi? Kako se izdržava sve to? To je potpuno van trenda, samo da se malo ubaci. Izvinite što vas prekidam, Goran je i producirao Čizmaše. Da, evo sad pokušat ću ukratko. Da, dobro si primetio, niko ili nije u toj meri, mislim, što je nažalost. Nažalost, krimi serije se snimaju, to je 90%. Nažalost je tako da su serije koje ja produciram, u stvari radim sa mnogim autorima i ljudima koji učestvuju u tome, smo retka vrsta ovde, nažalost, kažem. Možda, ajde, u poslednje vreme se desi još o neki, nazovemo, incidentom i... Ja nisam o tome razmišljao dok nisam počeo time da se bavim. Meni je prosto to bio neki prirodan izbor jer sam bio vezan za literaturu i pomislio sam da, eto, mislim, prosto i nije to ni trend. Od uvek su se knjige ekranizovale, a često su narodi imali potrebu da ekranizuju svoje velike i važne pisce. I mi smo to činili nekada, ali odavno to nismo radili. I eto, počeli sa Dragoslavom Mihajlovićem. I to je bio uzbudljiv susret, prosto, uopšte Dragoslav, njegova literatura i on sam. I to je, da kažem, prvi moj ozbiljan susret sa produkcijom u tom smislu. Naravno, producirao sam i ranije, ali to su bili jednostavni projekti. I uzbudljivo je od knjiga praviti, iako nije to baš ni tako lako ni jednostavno, praviti televizijski sadržaj, prilagođen vremenu u kom nastaje, sa svešću o tome da se kroz te knjige mora govoriti i o stvarnosti koju sada živimo, iako su to sve priče iz epoha. I onda se eto desila i ekranizacija romana Dobrice Ćosića. Momentalno završavamo snimanje Vremena smrti, jednog verovatno najvećeg projekta u poslednjih ne znam koliko godina ovde. Ne zato što ga ja radim, nego prosto je ogroman. Ogromna literatura i ogroman zadatak je bio pred nama. Mi ga još i nakon snimanja ćemo ga raditi. Sljedeće godine, negde početkom godine, ćemo ga emitovati. Nadam se da ćete ne uživati. Dakle, nije umetnost samo lepo. Mi se bavimo i teškim temama. Pitamo se svakog dana kakav je čovek, gde treba da ide, gde je sada. I između ostalog, naravno lepo, ali i sa nekim dubokim pitanjima i sa smislom. Ova dela obrađuju jednu epohu, jedno vreme koje ste vi imali priliku, pretpostavljam, od vaše bake lično da slušate. Evo još jedne uzbudljive priče. Naime, je li tako, baka Dušanka? Ne, Ksenija. Ksenija, ali svi smo je zvali Senka. Tako je. Ona je bila supruga generala Arse Jovanovića, koji je bio verovatno drugi čovek do Tita. Bio je sigurno, da. Po moći. Baka je bila šifrantkinja, je li tako, u titulu? Jeste bila šifrantkinja. Ona je s njima bila u ratu. Bila u tom najužem štabu. Mislim, bila je direktno Titu i tim vodećim, kako bih nazvala, oficirima. Da. Međutim, on je prihvatio rezoluciju Inforbiroa. Ne, on nije prihvatio rezoluciju. To je, naravno, zvanična priča, ali je Tito iskoristio taj trenutak da bi ga likvidirao, jer ne bi imao drugog razloga. Tako da je Tito Inforbiro dobro došao u tom smislu da može da ga likvidira, jer kako drugačije likvidirati generala
lojtnanta Jugoslovenske armije, sem da mu ne prepišete nešto, neku izdaju koja se naravno nije desila, ali je zanimljivo da, recimo, telo mog dede nikad nije pronađeno, ne znam, u srednji grob. Iako je on bio zvanično i dalje general kad je ubijen. Malo je neobično da vi kao zemlja, država, ne vratite to telo, ne znam, ženi, da može da ga sahrani. On je samo, su ga... Baš zbog toga pričam, kako je to vreme bilo, prosto kako je vama baka prenosila onda te priče? Ona je bila veoma diskretna i nije čak mnogo ni pričala. Više moja tetka, Zoja, i moja mama je onako bila uvek malo uznemirena na tu temu. Najviše sam u stvari od svoje tetke čula priča. A Senka je nama pričala više tako neke ohrabrujuće anegdote iz rata, a nije pričala o sudbini ni svojoj, ni svog muža. Ona o tome nije voljela da priča, tako da sam ja najviše čula o Arsu. Naravno, pričala je o Arsu kao čovjeku koga je voljela, ali nije voljela da sebe ni doživljava kao žrtvu i bila je fantastična. Ono što je meni zanimljivo nisu te igre dečaka sa pucanjima, nego ta romantična ženska priča i to da je ona držala vašu porodicu i vazivala vas. I da vam je jako bilo važno da budete u odnosu i da pripadate jedno drugom Gorenoj vama, zbog toga što ste rastili u jednoj vrlo specifičnoj porodici, nazvaću to tako, jer je, sad reći ću to dramatično, ali vi ćete pojasniti da je vaša baba Ksenija spalila pisma velikog Danila Kiša. Jeste, da, strašno. A Goren je inače veliki ljubitelj Danila i radi je monodramu. Da, baka je spalila zato što to je bio neki trenutak, ja ne znam, slabosti, pošto je Cole u to vreme bio mladi, da kažemo, poznat po nekim romantičnim izlivima, eventualno i neke ljubomore, i ona je prosto za svaki slučaj spalila, jer ja mislim da su čak Danilo i Cole imali neki mali konflikt. Ali šta se desilo jedne večeri u Parizu, ako se ne varam, kada... Jeste, da. Pa desilo se to da sam ja možda imala 20 godina i da sam se našla oko 11-12 uveče na prelazu pored Danila Kiša. I prosto nisam mogla da odolim, iako mi nije baš to u prirodi da tako prilazim. Ali sam, pošto smo bukvalno ovako stajali jedan pored drugi, čekali to zeleno svetlo i prosto sam morala da mu se obratim, da kažem da se poznajemo na taj način što je moja mama ta i ta. I onda odmah smo nastavili zajedno da prelazimo ulicu i odmah smo seli u prvi kafe i do jutra smo pričali. Bilo je divno. On je bio sa svojom suprugom, ne mogu da se setim. Pascal, tako je, da. Eto, pošto je Danilo, on je, u stvari, ja sam rekla, mi se poznajemo, on me je pogledao i rekao, da, zaista to rekao, ti si Ubavkina. I eto, tako je, jer smo dosta... sam ličila na svoju majku. Došli smo do dosta neverovatnih priča o vašoj majci. Izgleda stvarno ono ime je znak. Ubavka je bila lepotica. Da, kako je profesorka Neda Todorović nju opisala. One su bile jedna od najboljih prijateljica. Kaže, ona je bila tako lepa i vitka da je mogla kao Sara Bernard da se izvije između dve kišne kapi i da ne pokisne. Da, da, da. Užasno. Evo, mi smo završili fakultet političkih nauka. Neda Todorović nam je bila mentor i znamo vašu mamu. A stvarno? Tako da je cijela ta priča nama poznata i sa te strane. Ali Gorane, kakvu je ulogu imala Ubavka u vašoj vezi? Vrlo važno. Ubavka, moj jatak. Da, Ubavka je... Da, učinila dosta toga, ali hoću da kažem, ona je jedna stvarno bila fascinantna žena. Veoma otvorena, topla, druželjubiva, pametna, duhovita, lepa, dobro je skakala u vodu. U svakom slučaju, ja sam se jedno leto, sticam okolnosti, našao na Rosama, mogao sam biti bilo gde. Tu sam upoznao, to jeste, znao sam Irinu, tu sam ugledao Irinu koja je bila tu nešto na mah, na jedno veče,
ali sam upoznao to veče Ubavku. Kada je Irina otišla, Ubavka je shvatila da ja nemam nigde da spavam na Rosama, jer to je malo prosto mesto, i pozvala me u slobodnu sobu, koja nije bila slobodna, jer to bila Irina soba. Dok Irina ne obavi neke poslove, komponovala je muziku u nekom drugom mestu. Elem, posle nekoliko dana se Irina vratila, ali u njenoj sobi nije više bilo mesta. U stvari bilo je, ali to sam bio ja. I na neki način... I tu senu, tu vatra i... Ali bez obzira na to i da se nije desilo i to što se desilo između Irine i mene, Ubavka bi bilo zaista divno društvo. Žena je imala mnogo toga od onog starog sjaja, od stare elegancije, od stare mudrosti, pameti, načitanosti, stila. I to zaista kažem, ne zato što to tvoja majka. Da, bila je u sve to što deluje glamorozno i fantastično, bila je dobar čovjek. Zaista topao i dobar čovjek i požrtvovan čovjek. Hvala ti što eto menjaš još jedne predrasude o taštama. Pa da, zato što i nisam doživio. Mi smo dugo godina govorili jedan drugom da smo mi najbolji prijatelji. I tako, baš smo bili nekako, čak više od toga, nekako drugari. Ne smem da propustim nešto da pitam Irinu. Jako me inspirisao jedan film koji sam pogledao pre neki dan. Coco Chanel i Igor Stravinski. Mads Mikkelsen glumi kao i uvek genijalno. I imaju jedan deo gde razgovaraju o tome kako stvaraju. I pitao na njega, kako ti komponuješ? Da li uzmeš olovku i papir i onda note stvaraš? On kaže, ne. Ja prvo sednem za klavir, a onda se sve to stvara. On kaže, isto i ja. Ja nikad nisam sela pa kao neku skicu, ne, ja prvo moram da pipnem taj materijal, taj štof i onda se rađa ideja. Jeste. Kakav je kod tebe slučaj? Pa ne znam. Pa i ti ne sedeš i ne sedeš. Ne, ja ne sednem nikad prvo da zapisujem. U stvari, ne sednem čak ni za klavir prvo. To nije ta prva iskra, već ja nekako čujem tu muziku u sebi. Ali zaista, i to čak dok, ne znam, nešto drugo radim, ja prvo čujem i onda proverim da li je to što sam ja čula, da li je to to... Da li je izvodljivo? Da li je, čak često na kraju ne ispišem notni tekst, ako je samo u pitanju klavir, ja samo snimim to što sam čula, odsviram, snimim i čak ni ne zapisujem note kad je u pitanju samo moj instrument. To se često dešava. Lepo je Goran rekao da Irina tačno oboji svaki lik u serijama i filmovima. Kako ona to radi? Da, ne samo lik, nego ima tu... Prvo, ja sam veoma vezan za muziku od onog trenutka kada sam upoznao Irinu. Ta se veza nekako u meni konkretizovala. Dakle, vezan sam i za način na koji ona vidi primenjenu muziku ili komponovanje muzike za projekte u kojima radimo zajedno, u projektima u kojima mi zajedno sa drugim ljudima nešto pokušavamo da ispričamo. Te sve priče koje smo uspeli da ispričamo ne bi bile na taj način ispričane, ispunjene tom vrstom emocije i prepoznavanja od onoga kakva je forma toga do onoga šta je emocija i šta je čak i nekad i poruka svega toga sa tom vrstom elegancije, a opet poznavanjem onoga što je potrebno. Eto, koliko te hvalim, to je prosto neverovatno, ne mogu da stanem. Mislim da to malo ja mogu sa rečima i čak Irina, mislim, ne zna dovoljno šta meni znači kada njena muzika uđe u nešto što ja radim. I mislim, ja sam stvarno iskren, nije ovo nikakva hvala. I ja, u stvari, najbolje to vidim i sagledam koliko je dobro, tek kada čujem i muziku. Eto, to je moj, prosto moram tako da kažem. Kako izgleda taj segment stvaralaštva kada to se zove kao primenjena umetnost? To sad zavisi od kakve imate uslove rada, koliko treba da žurite, koliko imate materijala koji treba da pružite tu podršku muzičku. Tako da je to često
Lomljava. Da, da. Uglavnom je kao da skijate onako veoma brzo. I morate da budete precizni, brzi. Eto. A kako izgleda, oprostite, zajednički rad? Kako je izgledao rad na predstavu? Pa isto kao skijanje bez štapa. Sa supružnikom. Pa možemo da vam... Da, pa jeste, neobično. Mislim, čak i kad smo igrali u pozorištu zajedno, čak i Jean-Marc bio veoma kritičan prema meni, zato što mi je rekao, pošto smo oni bili glumački par, a Goran je režirao, i onda me jednog dana onako povukao na sred i rekao, pa ti moraš da slušaš svog reditelja, kako ti ne smeš ovako da se ponašaš. Onda je, pa ali to je moja dramatizacija, ja sam, ne, kao reditelj ima zadnju reč, moraš da ga slušaš, tako mi je izgrdio. Mislim da ga nisam poslušala, ali pošto ja nisam glumila, ja sam amater. I ja naravno mislim da ja znam šta radim. To samo tako amater može sebi da dozvoli da ne sluša reditelja. Tako da, mada dobro, snašli smo se. Da, da. U svakom slučaju nije to tako... Ali što se tiče komponovanja, tu smo onako kratki, efikasni. Uvek ima neke onako malo se... Malo se zakačimo. Ali malo, sad u odnosu na tu količinu. I onda tako, ne znam, on sluša i ja sad postavljam i sad od meni kaže, ali može ovo malo? I onda ja se nerviram, pošto to tako, to seckanje ili prebacivanje ovoga ili onoga. I onda ja naravno sve, svaki komentar shvatam suviše, je li lično. Lično, da, da. I onda mu ja tako uzvratim, kao ja, je li sam muzičar, ja znam, on nema pojma i tako. To je taj, onako, mali tenis. Normalan kreativni proces. Ja mislim da bez toga ne može. Pa jeste. Pa da, ne može. Mislim, nije uopšte ni poenta da sad kao sve je kao u redu, a da ništa ne valja. Ovako je bolje. Da li se odmah iznerviram čim... Znači, vidim izraz lica. Čim otvorim usta, da. I tako, ali dobro, uvek se na kraju složimo. Nismo nikad imali nekih ozbiljnih, kako bih rekla... Razmimo ilaženja. Da, da. Da. Pronašao sam na Facebooku da se baviš i muzikoterapijom. Terapiju zvukom. Terapiju zvukom, da. To se razlikuje, ali da. Ali da čujemo razliku. Da, da. Pa dobro, razlika je prvenstveno u tome što terapija muzikom podrazumeva da vi svirate instrumente. Neko ko se bavi terapijom muzikom, pre svega mora da bude muzički obrazovan i to ozbiljno. Jedina prava terapija muzikom je ta gde vi uživo svirate instrumente osobama koje su na terapiji, a kad su deca u pitanju, ona nekad i učestvuju u sviranju nekih malih udaraljki, kreiraju zajedno sa vama, koji svirate uživo, instrument, tu muziku ili neke pesmice. Tako da, u smislu terapije muzikom je u svakom slučaju sviranje instrumenta, klasičnih instrumenta, a terapija zvukom je kojom se ja bavim. To su instrumenti koji su... Neki neobični instrumenti. Pa neobični, to su i drevni instrumenti, kao što je gong, tibetanske činije, sad postoje te takozvane kristalne bowls, nemam da kažem činije, ali da kažemo, koje su specijalno pravljene za terapiju zvukom. Postoje te tuning forks koje su specijalno pravljene za terapiju zvukom i tako još... A gde se to uči, ta terapija zvukom? Pa ja sam to učila u Londonu, u Engleskoj, ali potpuno igrom slučaja sam naišla zbog našeg starijeg sina koji je... otkrili su da ima poremećaj pažnje kao i većina dece danas. I ja sam prosto proučavala na internetu kako bih ja mogla svom detetu na neki način da pomognem. Pa sam našla taj neki Tomatis metod koji je onako veoma štur i nekreativan. Ali i prosto sam onda ugledala nešto što se zove sound healing dok sam proučavala Tomatis metod i zapitala se šta je sad to uopšte. I kako sam čula zvuke tih instrumenata, potpuno me prepoznala sam se prosto kao neko ko može da se... Kome može da pomogne ta terapija?
Pa te, zaista, opseg je ogroman. Da treba da budeš bolestan ili možeš i kao zdrav? Ne, moraš da budeš bolestan. To možete da doživite kao jedno fino štimovanje ili kao jedno oslobađanje negativnih energija, pošto se bavi konkretno energijom, našom energijom, da kažem, čak i na ćelijskom nivou i je to jedan holistički pristup. Sad bi sad da ne bi ako dužila. Ako smem da pročitam, pronašao sam jedan citat. Aha, prvi put sam naišao na to na tvom tamo Facebook profilu. Albert Einstein šta je rekao? Aha. Mi smo usporeni zvuk i svetlosni talas. Mi smo hodajuća gomila frekvencija podešena u svemir. Mi smo obučene u biohemijsku odeću i naša tela su instrumenti kroz koje naše duše sviraju svoju muziku. Da, pa da. Nisam znao da je bio i mistik Albert Einstein. Da, pa jeste. Pa svi naučnici su mistici. Da, ali hoću da kažem, ovo jeste, deluje kao ezoterično. U stvari je, pošto sam bio nekoliko puta na terapiji. On je bio moj case study. Stvar, vibracije, mislim, to kao sad pričamo o tome, ali to zaista postoji. A uticaj ovih instrumenta i proizvodnja vibracije, na tom nivou ti zaista osjećaš. Mislim, tu nema nikakvog spora da mi jesmo, da na nas utiču vibracije, da mi šaljamo vibracije i to nije samo pesma i nije samo ezoterija, nego to je, što bi rekli, to se osjeća. Osjeća se i fizički, i mentalno, i duševno, pa i duša nam to osjeti, ali je stvarno. Dakle, nije nikakva mistifikacija. Ona je stvar konkretna, opipljiva. Mislim, to je fizika u pitanju. Zato Einstein, između ostalog. Tako da, eto. Neka vrsta terapije sprovodi se i u prirodi. Čini mi se da često odlazite sa sinovima negde van Beograda i uživate u tome, a mi putem društvenih mreža uživamo u fotografiji. A pa to su sad samo jedan sin, ovi stari neće ni da čuje za Frušku goru. Stari sad neće, da. Mlađi Dušan baš voli. Mislim, mi volimo. Mislim, to je stvarno, nije samo ljubav. To je to kako bi trebao život da izgleda. Spajanje sa prirodom. Pa sa prirodom, uopšte sa sobom. Mislim, prvo sa sobom, jer tamo nekako možeš da se spojiš sa sobom, a zato što si okružen tom prirodom, naravno, i zato što je sve drugačije kad odeš. Odjednom sve nevažno zaista nestane i sreće, mislim, to je jedno divno neko parčence iznad Sremskih Karlovaca. Eto, ja sa sticam okolnosti se vratio ponovo tamo da sam se školovao i volimo da smo tamo i prosto bi trebali, ne zbog nas, nego sve nam je ugroženo, treba da čuvamo te male i naše kutke, ali i šire tamo i nacionalni park koji, eto, često strada od teh seča šuma. Mislim, čak i to kad odeš negde pa čuješ da je to negde nestaju neke šume, a zaštićeno je područje, te malo zaboli dugo. Ti Karlovci su stvarno jedno prelepo mesto kome stvarno treba neka briga i nega. Ali sve u svemu, bez obzira na to, to jeste jedan deo sveta koji je za nas važan. Evo, baš divno da si ovaj time završio, jer ostalo nam još samo minut. I dobio sam inspiraciju, eto, kroz ta dela koji si radio i filmove, opisuje se jedno vreme koje je vreme smrti i zla i mnogo krvi i svega ostalog, ali tu možemo videti ljude koji su bili spremni da pretrpe najveća mučenja za svoju ideju, da izgube život za svoju ideju. I današnje vreme se obeležava upravo kao jednu potpunu kontra od toga, jedna bezidejnost, nemamo više nikakvih ideala. Evo, ja samo kratko vas pitam, šta su za vas danas ideali za koje vredi živeti, pa čak možda i živo dati? To je jako dobro pitanje. Između ostalog, ja sam zato i uzbuđen pronalazeći u toj literaturi prosto te ljude, te ideje i voleo bih da kažem, ajde da bude to moja nada, a ne analiza onog sveta, da sve ono što je postao u tim ljudima, siguran sam da mora da postoji barem deo i u nama sada, iako to na izgled
nije tako, nije ni na izgled. Ako postoji u nama, mislim da je red u ovom sad životu, u ovom trenutku, u ovom dešavanju ovih dana, da to pokušamo da probudimo. To, da se očovečimo, da se setimo ko smo i šta je najvažnije u životu i da ne dozvolimo da nas okolnosti stalno pravdaju za to da moramo nešto da učinimo, a mislim da svi znamo šta. Irina? U kako da, je ovo? Da, sad sam se da vredi Sreća montaža postoje. Zašto se vredi danas boriti? Koje su nam to ideali? Od čega ne odustajemo? Da, pa ja... To su ideali koji, ja mislim, su veoma jasni i jednostavni. To je dati život za drugog koga voliš. Da li je to dete, partner, zemlja, čak dati život i za svoju umetnost, ne u bukvalnom smislu te reči, ali ajde da kažemo da ja budem malo romantično u tom. Jeste, eto, za tu ljubav koja jeste zaista sveobuhvatna, a ljubav nije ni malo tako lagana reč, tako da ona je sveobuhvatna, tako da ja bih za to dala život. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala vam. Hvala i vama. Poštovani gledalci, zaokružili smo još jedan porodični krug. Kao što vidite, neke stvari čućete samo u krugu porodice. Prijatno.